Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarele Srbijom i u ovom 1129. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Šta jednog stočara motiviše da nastavi da se bavi ovom proizvodnjom uprkos brojnim problemima skoro svake godine? Zbog čega se jedan Leskovčanin odlučio za hibride paradajza koji nisu dominantni na domaćem tržištu? Kako je porodično gazdinstvo Sredojevića u okolini Ljiga izraslo u pravi turistički biser tog kraja naše zemlje? Malinari će, ako vlasnici hladnjača ne povećaju otkupnu cenu malina, preduzeti radikalnije blokade hladnjača, izjavio je predsednik Asocijacije proizvođača malina Srbije, Dobrivoje Radović. On je za Betu rekao da sada proizvođači tog voća svaki dan na sat vremena blokiraju po jednu hladnjaču u znak upozorenja njihovim vlasnicima da trebaju da podignu otkupnu cenu na minimalno 300 dinara po kilogramu, a da se nakon izvoza deli dobit. Ukoliko ovakav vid protesta ne promeni otkupnu politiku, proizvođači ovog voća prete radikalizacijom protesta. Trenutno samo 4 hladnjače spremne su da plate maline od 240 do 250 dinara, a ostale pretežno nude od 130 do 190 dinara. Prema podacima Ministarstva poljoprivrede, do danas je ukupno na 918 gazdinstava na teritoriji 30 opština u 12 upravnih okruga potvrđeno 1363 slučaja afričke kuge svinja kod domaćih svinja, a uginule su 662 svinje. Izvršena je eutanazija 11.840 svinja različitih kategorija sa neškodljivim uklanjanjem i dezinfekcijom gazdinstva, saopšteno iz ministarstva. Za uginule i ubijene svinje predviđena je puna finansijska nadoknada vlasnicima životinja po hitnom postupku. Zbog ozbiljnosti situacije, vlada Srbije formirala je krizni štab na čijem je čelu premijerka Ana Brnabić. Poljoprivredna gazdinstva mogu do 25. avgusta da konkurišu za podsticaje za organsku biljnu proizvodnju na osnovu konkursa koji je raspisalo Ministarstvo poljoprivrede. Podsticaji za organsku biljnu proizvodnju iznose 63.000 dinara po hektaru i poljoprivredno gazdinstvo može da konkuriše najviše za 20 hektara obradive zemlje, objavilo je to ministarstvo. Zainteresovani poljoprivredni proizvođači prijave za podsticaje mogu podneti na portalu e-podsticaj. Malo je danas ljudi koji mogu da kažu da ih isključivo ljubav pokreće u nekom poslu. Priznaćemo mnogima da ljubav i sreća dok radite za sebe ili za drugoga jeste bitna kategorija, kako bi lakše ispunjavali svoje obaveze. I naravno da tu emociju nosi sa sobom veliki broj ljudi. Ali kod svakog od njih, ili bar kod većine, ipak postoji i posljednji deo koji donosi volju za radom, a to je zarada koja omogućava naravno lagodniji život, što je i tekako opravdano. Ipak u narednoj reportaži ćemo vam pokazati kako izgleda život čoveka kojem zarada više ne igra bitnu ulogu u poslu, koji ostaje u poljoprivredi i stočarskom poslu isključivo iz ljubavi prema njemu, koja traje više od 6 decenija. Dragoslav Ljubisavljević, ili Dragi, kako ga prijatelji i poznanici zovu, čovjek je kojem je poljoprivreda suđena. Otkad mu je deda pre nekoliko decenija namenio imanje koje je stekao davne 1919. godine, čini se da je usmerio tada mladog Dragoslava kako će njegov život izgledati. Ali da ne bude zabune, nije deda glavnog protagonista ove priče imao nameru da natera svog unuka u poljoprivredne vode, već je uvideo njegovu umešnost, želju i sreću kada se nalazio pored životinja. Danas je ovo imanje u vlasništvu Dragijeve porodice više od jednog veka. Promenilo se mnogo toga, ali ulazna kapija napravljena od betona koja podsjeća na neka stara vremena i činjenica da je domaćinstvo krcato životinjama nije se promenilo svih ovih decenija. Tu sam se rodio na poljoprivredi.
Znači, rođen sam na poljoprivredi i nisam ušao, nego sam rođen i od malena sam rastao. Deda mi se bavio poljoprivredom, ota se bavio poljoprivredom. Para, deda, cela familija, celo, kako da se kaže, celo ovo... Cela porodica. Znači, tradicija, eto. Pa ja sam 57. godište, znači od 57. ali deda je se ovde doselio 1919. godine. Znači, od 1919. ovde se u ovom domaćinstvu se drži stoka. Prvenstveno krave. Znači, krave i svinje, ovce, to se nije nikada gasilo. Danas je ovo jedno samodovoljno domaćinstvo koje sve svoje potrebe za hranom samo može da ostvari. Meso, mleko, jaja, brašno, tako reći osnovne namirnice se sve proizvode u ovih nekoliko hektara. Najveća prekupacija i najveći izvor novca prethodnih godina bila je proizvodnja mleka i to se nije promenilo ni danas. Pa imam 6 krava i 6 junica i imam 2 teleta. Pa ne muzu se uvek sve, ima koje se su steone, koje doju teladi, koje se prekide, ima koje su u punoj laktaciji, ali uvek negde od 63 muzu standardno, tako. Znači 60, 70, nekad i 80 litara i tako jedne se prekidaju, druge počinju i to tako ide. U neka starija vremena svako veće naselje je imalo svog mlekađiju koji gotovo nečujno stigne do velikog broja kuća. I u cik zore ostavlja ambalaže pune sveže pomuženog mleka na prag. Ova navika se u mnogome promenila, marketi su preuzeli primat, ljudi su izgubili tu naviku, međutim neki meštani Smedereva nisu zaboravili taj starinski način kupovine mleka, a dragi im u tome i pomaže. Pa ja prodajem ovdje u naselje, tu je gradsko naselje pored mene i ja prodajem tu, nemam otkup, bilo bi mi bolje da sam negde u selu. Sad je bolje da si u selu, imaš i stanicu i zadruku. Ovdje je kod mene gradsko naselje, nema otkupne stanice, nema ništa i meni neće da šalju PKB ili neko za tu malu litražu. Pa pomuzu se krave i nosim po kućama. Doduše sad nije kao nekad, nekad išli mlekađi je rano. Sad komšiluk spava rano i kažu, dragi, pred 10-11 nemoj da nas budiš. Znači ja idem tamo oko 10-11 sati. Cena je apsolutno prihvatljiva za sve. Jednostavno, gospodin Ljubisaljević odavno ne razmišlja o zaradi od ovog posla. On za sebe danas samo kaže da je čuvar ovog 104-godišnjeg ognjišta i zbog toga svaki dinar koji zaradi služi da se celo domaćinstvo održi na ovom nivou. Ja dajem 80 dinara litar, možete proveriti kod mojih mušterija. To je jedna cena tu negde gde je realna cena, gde je i na otkupu, ja mislim 80, 70, 90, zavisi od kuće do kuće, nije ni kod njih. Mnogo manja, nije ni mnogo više. Znači, to je jedna realna cena. Moji kupci su prezadovoljni, kaže nam naš domaćin, i dodaje da se razlika između njegovog sveže pomuženog i kupovnog mleka i itekako osjeća, a još je njegov proizvod i jeftiniji. Pa ništa, kažu, dragi, ne može da se meri ovo i ono. Normalno je prirodno, šta da pričamo sad, ne može da pričamo mi, ne znam šta, to se znaju, što kaže, svi smo danas. Svesni da je domaće mleko domaće, a ono je kupovno prerađeno mleko koje ide u preradu. A doći do kvaliteta najlakše je uz ispašu. Na sreću, domaćinstvo Ljubisaljevića je dovoljno veliko da krave ne moraju ići daleko, već svoj apetit zadovoljavaju maltene ispred štale. Meni omogućava lakšu hranu, manje treba da spremiš hranu, jer one uzimaju hranu. A njima opet omogućava da jedu hranu koju one volu i imaju i šetnju. I nisu zatvorene, kao i nijedno biće živo ne voli da bude zatvoreno. Ako je stoka, ako je krava, i ona voli da se prošeta i bolje, lakše se tele i lakše ostaju steone. Sve je to
ovaj prednost kad idu na pašu, nego one krave koje su zatvorene, nemaju sunčevo svetlo. Kiša je ove sezone remetila planove, pomerila rokove setve, zadavala probleme pri klijanju, ali bar je ispaša za životinje odlična. Trave ima u izobilju, što znatno olakšava posao našem sagovorniku. A posao sa kravama nije ni malo lak. Ne mogu, ja kao komšijel, krave su krave. One ne poznaju ni novu godinu, ni Uskrs, ni Božić. Svaki dan ti je isti. Znači, 365 dana svi su ti isti. Znači, nema nova godina, nema godišnji odmor, nema Božić, nema Uskrs. Nema 1. maj, ni 29. novembar, ni Dan Republike, nema ništa. Svaki dan ti je isti. Ipak, sa 67 godina, koliko je pretvorio preko svojih leđa ovaj stočar, malo je onih koji bi se svako jutro budili puni elana i orni za rad. Međutim, gospodinu Ljubisavljeviću, rad sa njegovim životinjama i posle svih ovih godina ne pada teško. Pa da vam kažem, ja se ne kajem. Ja radim to sa zadovoljstvom. Ja sam sad 67. mi je godina da radim na silu, ja bih to prodao. Nemam oca, nemam majku, nemam ženu da me teraju. Mogu bi da prodam. Meni deca kažu uzmi pa prodaj. Ja kažem ne. Dok sam ja živ, reko ja hoću da ovo. To mi ispunite želju. Kad ja umrem, vi posle radite šta hoćete. Ko ćete, prodajte, čuvajte, dižite veću farbu, širite. Ja nemam ništa protiv. Međutim, tih 67 godina ostavilo je i posledice, a jedna od njih je i činjenica da Dragi ipak ne može sam da stigne da završi sve poslove u svom gazdinstvu. Ove godine pogotovo je iskusio da je košenje trave jedan od najzahtevnijih poslova na selu, ali parola radi pametno, a ne mnogo, dovela je do toga da gospodin Ljubisavljević zapati i jedno stado ovaca koje bi mu bar malo olakšalo poslove u domaćinstvu. Pasu, eto tu vidiš šta je trave, ne možda pasom u travu, da ne bi kosio trimerom i prsku herbicidom, ja pustim ovu se one pasu. Nego kišna godina, pa ne možda pasu sve. Treba veće stado, ovde treba 30 komada da bi opaslo ovu travu, da ne bi kosio. A koliko vi imate ovaca? Pa šta, ne mnogo, imam sa jagacima, imam 16 komada. Pa dobro, ženske, ostavim za mene, a muške nešto potrošim za slavu, za koljen, za slavu, za rođendan, deci. A neko prodam, a ženske ostavljam. Gde ima mesta za krave i ovce, bit će i za kokoške i svinje, kaže nam ovaj domaćin. Jednostavno, svaštaranjem u proizvodnji dobije se koji dinar više. Ali što je i važnije za našeg sagovornika, dobije se kvalitetna sirovina koju njegova porodica konzumira. Pa dobro, svinje, ja imam krmače, prasilje. Prodajem braci, šta da radim? Neko zakoljemo za Uskrs, za Božić i ovako da pojedemo, pa i mi da probamo kakva je prasetina. Pa dobro, sada su braci negde oko 400 dinara. Cena je kukuruzu malo pala, pa može koliko toliko može da se uklopi. E sad onda dođe, ide iz krajnosti u krajnost, ljudi. Ali opet to nije kriva ni država, ni ono, to smo sami mi krivi. Kad znamo kad je Božić i šta je, pa onda podignemo, pa posle spustimo. Koji će to da izađe da ispravi krivu drinje? To je bilo od uvek i bit će. Nekad se prase, pa ima za Uskrs, za te praznike, nekad se podesi, pa za jesenje, slave i tako. Zavisi kad joj dođe red. Jer meni se oprasile u februaru i onda je bili Uskrs je malo kasnije i stigli za Uskrs. I sad su opet suprasne, dok se isprase, tamo će stignu tamo za Svetog Anđela. Novu godinu, Božić, opet, kad god imaš da prodaš je dobro došlo. Mnogo je velikih stručnjaka koji kažu da se život odvija u ciklusima. U slučaju Ljubisavljevića to bi možda i moglo da se kaže da je istina. Naime, jedan ciklus gde je deda našeg sagovornika preneo imanje svom unuku je završen, a na pomolu bi mogao da bude sličan obrazac. Naime, Dragi ima i svog pomoćnika, unuka, koji mu uliva dodatnu snagu i koji čini da mu nijedan posao ne pada teško. Najviše mi pravi društvo. Sad je mali. To najviše mi pravi društvo, ali najviše kad ti daje volju i podršku, to je najvažnije.
da ti daje podršku. Ja zato i to držim da, da se čekam njega ako me ne, onaj od ozgore ne prekine u mojim planovima. Ako prekine, nema veze, neka je on živ i zdrav. Na, ima što kaže na mlađima, sve ostaje. Moj deda je ovo ostavio. I ja bi, on rekao mene, kaže, sine, ja te ostavljam tebi, a i ti ostavi tvome unuku. Ali je red tako. U rubrici Vremeplov prisjećamo se priče jedne firme koja je u preradi srpskog modrog blaga, našeg ponosa, šljive, pronašla biznis koji skoro da i nema mane. Zbog čega je šljiva zahvalna voćka i zbog čega je uporno zapostavljamo kada pričamo o profitabilnim vrstama, podsjetit ćemo se u narednim minutima Farme. Posle Blaca Osečina je opština sa najviše stabala šljive u Srbiji. Zato su u okolnim selima nikli brojni objekti za skladištenje i sušenje šljive, a pojedini proizvođači peku vrlo prepoznatljivu rakiju. Porodica Ranković je imala sobstvenu priču sa dosta emotivnih prizvuka. Ja sam ovaj kraj zalutala 88. godine na nagovor druge polovine i radila kao inženjer u fabrici u Krušik plastici u Osečinu. Poznatim tadašnjim ekonomskim situacijama i propastima društvenih firmi, napustila sam firmu i 2006. odlučila da se bavim privatnim poslom. Krenulo je to sa onim što smo i pre toga radili, a to je otkupom voća. Pošto u selu u kome živim je bilo izuzetno puno i maline i kupine, konkretno kuću u kojoj sam se udala je bila bukvalno svoje gazdinstvo stvorila gajeći malinu više od 40 godina. I tako je počela firma da se razvija u sistemu Podgorine Frucht, koja je tih godina i došla ovde da se bavi otkupom i preradom voća, preuzevši i kupivši u stvari bivšu Podgorku. Moja želja je od uvek bila da se bavim nekim finalnim proizvodom. Ta ideja je išla do toga da moramo nešto uzeti da radimo konkretno kao finalni proizvod i za našu voćarsku proizvodnju koja je evo sada već punih skoro 20 hektara pod voćem. U ovim brdsko-planinskim uslovima to je izuzetna i obaveza i velika količina voća koje se jako teško obrađuje. I između hladnjače i sušare sticajem okolnosti mi smo se odlučili da kupimo sušaru. Iako ja potičem iz Vojvodine, nekako za mene je ovo crno blago bilo jako velik izazov i kupila sam jednu staru sušaru iz vremena 70. godina kada je ovaj kraj obilovao sušarama, bukvalno u svakom mestu je postojala ovako velika sušara koje su bile zapuštene i napuštene. I pre 5 godina smo eto promenili ili dodali delatnost kojom se bavimo, pored znači, otkupa svežeg i zamrznutog voća i trgovinom. Sa tim voćem odlučili smo da se bavimo sušenjem i preradom suve šljive. Kao mašinski inženjer, energična Zrenjaninka je povukla nogu i kupili su zadružnu sušaru u selu Dragjevica, gde smo i snimili ovaj prilog. Slike najbolje govore o tome koliko su vremenom uložili u ovaj pogon da bi ga priveli nameni. Mi smo mali, pre 5 godina smo, 2013. smo ušli u ovaj objekat i krenuli sa sušenjem sa jednim ciljem da ne možemo konkurisati količinama, onim kapacitetima koji su već poznati u ovom kraju. Zaista ih ima puno, ima ih jako dugo, decenijska tradicija velikih firmi. Mi smo izabrali nekim specifičan, po meni specifičan put da se bavimo nečim što se niko ne bavi ili ko je tek počeo da se bavi takvim stvarima, to je preradom suve šljive u gotov proizvod. Zadnjih 2 godine za redom izbacujemo, da kažem, pred ocenom komisije javnosti, pre svega, određene proizvode koje još uvek nismo uspeli da plasiramo na tržištu. Cilj nam je proizvodnja i prerada suve šljive sopstvenih i dopunom kapaciteta sa ovog kraja. Znači, ja sušim šljivu većinom sa ovog kraja.
ova godina donela je mnogo nevolja voćarima, pa je šljiva u Podgorini u velikoj meri podbacila sa rodom i kvalitetom, zbog čega su Rankovići morali dobro da se pomuče da bi najveći deo sirovine obezbedili sa ovih i nekih okolnih terena. Kompletno ova godina ide od jagode na ovamo kako ne treba. Bukvalno, kao poljoprivredni proizvođač, smatram da je ovo jedno najteži godinu za poljoprivredne voćarske proizvode. A kao prerađivač, konkretno vezano za suvu šljivu, predvidela sam ovo. Mnogi su me ubeđivali da će cena šljiva biti jeftina, da šljive ima, da je rodila. Ja sam davno rekla, ljudi, neće doći do ruke, kao što nije došla jagoda, kao što nije došla malina, kao što nije došla višnja, neće doći ni šljiva. Krenuli smo u tu priču da će šljiva biti 10 dinara, određene firme su tu ponudile, to je bilo jako, jako malo. U stvari to je bio kontrapotez. Istog momenta poljoprivredni proizvođači su šljivu bukvalno stavili u kace. Tako je i Stenla došao za 10 dana, je protutnjao kroz naš kraj, ko je krenuo da suši zelen, nešto je osušio, ko je čekao da sazri, nije mogao da osuši ništa. A jug je sada, koliko vidim, prepun i prerađivača i kupaca. Mislim da je utakmica sa cenom tamo počela i to je već standardno poznata priča da jug izvuče najviše za voće i najveću utakmicu, a da mi prerađivači iz unutrašnjosti platimo najskuplju cenu. Naše kapacitete su 27 tona dnevno. To je količina šljive koju mi možemo da obezbedimo na ovom terenu sa našim otkupnim stanicama, sa našom šljivom i bukvalno to nam i deviza, ostaćemo ovde ciljano da sušimo našu šljivu da bi u nekoj budućnosti imali geografsko poreklo svog proizvoda. Naša sagovornica sa ponosom govori o idejama koje su do sada realizovali u pogledu finalizacije, ali i sa dozom skepse, jer tržište traži određeni asortiman koji oni tek treba da osvoje. Krenuli smo sa preradom gotovih proizvoda kao što je sitno pakovanje suve šljive. Krenuli smo u proizvodnju slatkog od suvih šljiva punjeno orasima za koje smo prošle godine na Novosadskom sajmu, gde smo se i pojavili, prvi put dobili zlatnu medalju za kvalitet. Pa smo onda krenuli u proizvodnju čokoladirane suve šljive punjene orasima, opet jedinstveno na tržištu i to pakovali u simpatičnom, po meni, veoma interesantnom pakovanju i za poklon i za konzumiranje. I to su proizvodi koje sada treba tržište da prepozna. Nažalost, mi ne ulazimo u velike lance. Cilj nam je bio, a mislim i da će ostati, da ovi proizvodi budu prepoznativi kao proizvodi vrhunskog kvaliteta za prezente, za skupove, za simpozijume, hotele i na mesta gde će se prezentovati ono što bukvalno treba da predstavi Srbiju. Meni sada predstoji, tako su mi rekli, morate imati 4-5 zanimljivih proizvoda i da onda to izbacite negde gde će to biti veoma interesantno. Sa jednim ili dva to nije previše stimulativno, ali zato imamo sada proizvode nove koje planiramo za sledeću godinu da izbacimo. Znači, plan nam je neki svake godine po jedan ekskluzivni proizvod i pored toga, naravno, radimo ovu sirovinu koja je za preradu kupcima kojim se jave. Bel Farma je porodična firma u kojoj su uključeni i suprug i deca. Utisak je i da sa radnicima imaju skoro rodbinski odnos i da vlada potpuni sklad koji će na dobrobit svih uskoro rezultirati ostvarenjem svih zacrtanih planova gospođe Ranković. Vreme kada su potrošači od piljara tražili da im izmere kilogram paradajza ili krompira, uglavnom je na izmaku. Sve više kupaca koji tragaju isključivo za sortimentom koji im je po ukusu. Na sreću, danas je u tom pogledu na našim tržnicama ponuda sve bogatija i moguće zadovoljiti sve zahteve. I to je ono što je bitno potrošačima. Što se pak povrtara tiče, pogotovo onih većih, oni pod uticajem globalnih selekcionih kuća neprekidno uvode hibride koji mogu da podnesu transporte do sve udaljenijih tržišta. Ta logika im je definitivno nešto donela, ali ima i ponešto čega ih je lišila. I upravo razlozima zašto su iskočili iz voza u kome svi žele da budu, razgovarali smo sa braćom poznatom svima koji se u regionu bave paradajzom, na ovaj ili onaj način.
Kada su sad već pre gotovo tri decenije stručnjaci počeli da među povrtarima šire ideju o uvođenju novih tehnologija u proizvodnju, o plastenicima, o navodnjavanju, sistemima za prihranu i sortimentu koji može da zadovolji novorođeni rogobatni termin transportabilnost, malo je bilo onih koji su shvatili da je sa tradicijom gotovo i da na tržištu povrća vladaju neki novi zakoni. Jedan od prvih, nesumnjivo pionir u uvođenju modernih tehnologija u Leskovačkoj dolini, bio je Jovica Stojković Crni iz Navalina. Ta odluka Jovicu je učinila i medijski interesantnim i nema toga ko se bavio proizvodnjom ili prometom povrća da nije čuo za Stojković. I dok su gotovo svi ostali nastavili da gaje krupne, ukusne i kao duša meke paradajze, Jovica se odlučio da tržište osvoji onim što traže velike trgovine, super i hipermarketi. Iz Navalina je tada krenula reka atraktivno obojenih paradajza uniformnog oblika. Sve je bilo tu što bi se reklo po PS-u savremenog povrtarstva. Samo je jedno nedostajalo. Ja se sećam, ajde, kad sam bio mali, otac kad je radio to, to je bilo 2000. godine, pojavili su se ti novi hibridi koji su stvarno čvrsti i mogu da podnese dalek put. Mi smo imali jedan hibrid paradajza koji bukvalno može da ga baciš 100 metara asfaltom i da ga vratiš, on ostane isti. Znači, bukvalno kao krompir bude. Ali ukusu tu ne treba komentarisati ništa. I kada su se vremenom gotovo svi drugi povrtari uključili u ovu priču, Stojkovići su doneli odluku da izađu iz tog voza koji je paradajz proizveden u Srbiji transportovao na daleke pijace. Uvek smo gledali da prednjačimo ispred drugih. Tako i sada kad svi znaju da proizvode klasičan paradajz, mi smo se odlučili da se oprobamo na te specijalitete malo gde su zahtevniji za posao i normalno gde su skuplji na tržištu. Ove godine imamo te šljivare, imamo čerije, imamo tih, ajde, roze paradajz, da kažemo, to nam je već standard proizvodnja zadnjih 5-6 godina. Imamo taj crveni šljivar i imamo roze šljivar paradajz i imamo taj šljivar čeri. Dosta su ukusni paradajzi u odnosu na klasične paradajze. A da kažem iskreno, i malo noviji izgled paradajza gde privlači kupce da probaju, tako da postižemo malo bolju cenu u tome. Sa te šljivare nemamo to neke velike količine, ali ove godine probamo i vidimo da ne možemo da postignemo to koliko nam traže već. U suštini, sve promene koje se u poslednje vreme događaju u proizvodnji paradajza Stojković, rezultat su odluke mladih Navalinaca Vladice i Miljana da pogled sa inostranih tržišta vrate na domaće tržnice. Dobar uvid u stanje na njemu učvrstio ih je u uverenju da će promena strategije doneti novi napredak. Kako Vladica reče, slike sa beogradskog kvantaša ukazale su mu na pravac u kome treba da nastave proizvodnju. Imamo par kupaca u Beogradu na kvantašu koji prodaju našu robu i ja stalno idem na kvantašu, znači obiđim ih tamo. A kad dođe kupac, da kažem krajnji kupac koji prodaje na tezgi, svaki kupac nosi nož u ruci. I bukvalno proba iz svake gajbe da seče paradajz, da nema žila, da nema ono belo unutra. Jer dosta je narod, da kažem, prevaren. Na neki način, znači, tipa plati paradajz 300 kilo, odnese kući, nema šta da pojede. Saznanje da je domaći potrošač protrčao kroz fazu u kojoj je tražio paradajz onakav kakav zahtevaju supermarketi, te da ponovo traga za ukusom koji mu je od vajkada upisano podsvesti, opredelio je koji će hibridi biti gajani u ovim plastenicima. Ne može da bude sve u jednom, znači da bude paradajz koji je transportabilan, da bude obojen, da bude sve uslove da ima i najbitnija stvar je ukus. Znači, mi, kažem ti, opredelili smo se na te paradajze koji i uglavnom pokrivamo domaće tržište. Uglavnom pokrivamo domaće tržište ili okruženje, to je, da kažem, Balkan, Crna Gora, Bugarska, Hrvatska, taj deo pokrivamo gde je malo kraći put. I taj roze paradajz može da se isprati put, ali beremo ga malo zeleniji. Beremo ga malo zeleniji, on dok stigne za 2-3 dana, stigne tamo, napravi lepu boju i zadrži taj ukus koji ima. Mi smo se opredelili za taj roze paradajz koji radimo, to je najpoznatiji taj Pink Rock paradajz koji je ušao na naše tržište.
koji je stvarno izuzetno ukusan paradajz. Normalno sad ima i dosta novih hibrida koji liče samo, znači izgledom, bojom, liče na taj hibrid, a uopšte nema veze ukusa sa tim prvim što je izašao koji se radi. Znači taj prvi Pink Rock, da kažem, on apsolutno podseća na onaj pravi domaći stari autohtoni paradajz jabukar. Tako da mi postižemo malo i bolju cenu. Sami rozi paradajsi su dosta zahtevniji za proizvodnju. Osjetljiviji su i na bolesti, što im ukus, verovatno i insekti ih više napadaju u odnosu na klasične crvene paradajze. Tako da imamo malo većih problema u proizvodnji nego u standardu, ali iz godine u godine savladavamo te probleme i ulazimo u suštinu proizvodnje. Kao i mnogo puta do sada, i ovoga puta je potvrđeno pravilo da Stojkovići imaju nepogrešiv njuh u praćenju zahteva tržišta. Koliko god do sada svi ponavljali priču da naša povrtarska proizvodnja mora da zadovolji kriterijume evropskog tržišta kako bi sebi obezbedila kvalitetan plasman, ovi navalinski povrtari dokazali su da je plasman u Srbiji jednako, pa verovatno i beričetniji od izvoza. Radimo nešto i za izvoz, znači radimo i za izvoz, ali uglavnom nam je domaće tržište. Iskreno, lepe su cene i kod nas. Nije problem da se plati. Skupo je ono što ne valja, to izađe skupo. A ono kad se kupi dobro i kad se pojede dobro, svako zanemari. Kupci koji nam uzimaju, bukvalno ne interesuje ih cena i sve, hoće samo naš paradajz. Znači mi smo na neki način najdi brendirali naš paradajz. Svaka naša gajba ima naš natpis, tako da kad dođe da kupi, traži proizvod braće Stojkovića. Stojkovići danas proizvode paradajz koji je najsličniji onima koji su naši povrtari oduvek proizvodili i koji i dan danas zovemo domaći paradajz. Ipak, u njihovim plastenicima danas svoje mesto ima i paradajz koji nema dug istorijat na našem tržištu, ali je u rekordnom roku osvojio simpatije potrošača, ali i što je posebno važno, ugostitelje. Cherry Paradajz smo se svake godine radimo pomalo. Ove godine smo rasadili jedan plastenik i toliko je velika potražnja za njim da ne mogu da vam opišem. Zadnjih par godina sami vidite, krenuli su restorani, krenuli su, svaka salata ima Cherry Paradajz. I on je izuzetno ukusan paradajz, znači to je stvarno paradajz od 10-15 grama. Ima više likopena nego običan paradajz, kilo običnog paradajza ima više likopena čeri nego običan paradajz. I stvarno je i ukusan i zdrav za jelo, jednostavno i lep za oko. Sve u svemu, Stojkovići su danas sigurni da im je poverenje koje su ukazali domaćim potrošačima donalo novi kvalitet, te da naši povrtari definitivno ne trebaju da gledaju na prekogranična tržišta, jer bez njih može dobro da se živi. Pa naravno da može da se živi. Desi se godine kada bude prezasićeno naše tržište. Znači, ako za naše potrebe, za potrebe Srbije, primjer, treba 1000 tona, mi smo proizvodili 1200, onda se javi zagušenje tržišta i budu cene niske. Ova godina je malo specifična, dosta je teška za proizvodnju, bez obzira što je ovo zaštićen prostor i plastenička proizvodnja, zavisimo dosta od temperature. Velika su kolebanja od temperature, od marta, aprila, meseca, maj, znate kakav je bio, uslovi su bili katastrofalni za proizvodnju. Tako da je ova godina malo deficit paradajza će biti. Da ne pričamo o proizvodnji na polju, gde verujem da 10% nije preživelo kiše i poplave i bolesti. Tako da biće problema u snabdevanju domaćeg tržišta paradajza. Na kraju, valja reći da ove mlade navalince samo neprekidno učenje i promišljanje tržišnih strategija drži u samom vrhu srpske produkcije paradajza. Na kraju krajeva, Vladica i Miljan su imali sreću da su imali najstrožeg učitelja. Otac je, da kažem, tu je sad prepustio dosta nama. Bile su kritike u početku, normalno. Svaki učitelj mora da kritikuje svog đaka. Tako da već, da kažem, otac se povukao, ne meša nam se oko proizvodnje, oko toga. Mislim da smo mi nadmašili njega, da kažem,
I to je uspeh kad nadmaši učenik učitelja kad prevaziđe. To je jedan dobar uspeh i za učitelja i za učenika. Za Vladicino dobro, nadamo se da ovu reportažu, a posebno ovu njegovu poslednju tvrdnju, otac Jovica neće čuti i videti. Što se svega ostalog tiče, uvereni smo da se ponosi svojim naslednicima. I za kraj ove epizode vodimo vas u okolinu Ljiga i predstavljamo vam seosko domaćinstvo koje je nedavno zaplovilo turističkim vodama i već postiže zavidne rezultate. Kako im to polazi za rukom vidjet ćete u narednim minutima naše emisije. Na nepunih sat vremena od Beograda, u neposrednoj blizini Ljiga, nalazi se ušuškano seoce Babajić, koje do pre dve godine nije bilo obeleženo na turističkoj mapi tog dela naše zemlje. Međutim, na sreću svih nas, sada jeste, i to zahvaljujući entuzijazmu ovih ljudi, članova porodice Sredojević, koji su nas na svom gazdinstvu dočekali baš kako i dolikuje, nasmejani i u velikom broju. Na čelu sa majkom Dušankom, koja je oslonac i glavna zvezda ovog imanja, decom Vukosavom i Violetom, idejnim tvorcima njihove nove porodične avanture i najmlađim članom ove postavke, unukom Urošem. A da bismo bolje razumeli šta je bio njihov pokretač da uplove u turističku priču, dozvolimo na početku razgovora našem domaćinu, gospodinu Vukosavu, da nam kaže nešto više o njihovoj porodici i o selu Babajić. Mi smo porodica Sredojević iz sela Babajić kod Ljiga, 2 km od Ljiga, 4,5 km od Banje Vrujci, na prelepoj lokaciji, kao što možete i da vidite. Starosedeoci ovog sela, po nekim našim saznanjima, mi smo ovde još od prvog srpskog ustanka. Ovo je autentično srpsko selo sa pregršt prirode, nezagađene prirode, čistog vazduha, ljubaznih domaćina i ljubaznih ljudi, selo dobre domaće rakije i vina. Odavno imam želju da ljudi vide koliko je ovo selo zaista lepo, jer mi nismo prepoznatljivi sad po nekim istorijskim događajima, po nekim turističkim manifestacijama, ali kogod je, pošto sam ja u Beogradu već 12 godina, kogod je došao ovde, divio se ovoj prirodi i ovoj lepoti. I onda smo došli na ideju da majka, od kad je u penziji, pomalo se započne baviti tim nekim seoskim turizmom. Napravili smo tu nekih par smeštajnih jedinica, malo smo unapredili i domaćinstvo i krenuli smo da se bavimo turizmom i moram priznati da su reakcije izvrsne. Sada kada znamo šta je motivisalo naše domaćine da počnu da se bave seoskim turizmom, red je da čujemo prvu damu ovog domaćinstva i kakvi su njeni utisci. Sad sam tek videla gde sam pogrešila, što nisam počela dok sam bila mlađa. Ali je to taka situacija. Pa sviđa mi se zato što sam upoznala pregršt divnih i predivnih ljudi iz celog sveta. Bez obzira na naš deo po Srbiji i bivšoj Jugoslaviji, ali iz celog sveta smo imali goste. A s obzirom na činjenicu da je imanje veliko i da uvek ima posla na pretek, interesovalo nas je kako počinje dan gospođe Dušanke. Imamo tamo ovce. Znači, ujutru moram da pustim ovce, da im dam hrane, da ih pustim u voćnjak, tamo da pasu travu. I onda dolazim u baštu, pošto mi je usput bašta. Tu se vratim da malo počupam travu, da vidim šta ima zrelo od povrća, da se ponese, da se priprema za gostak, za doručak i tako. Kako se dobar glas daleko čuje i do nas je stigla informacija da je doručak u ovom seoskom domaćinstvu nešto što se dugo pamti. Imam pita sa sirom ili gibanica sa sirom, kako kad nekad promijeniš ovo ono. Ima sa tikvicama, ima sir kajmak, to je glavno kod nas, sir kajmak.
jaja u raznim oblicima. Nemamo mi za sir i kajmak, uzimamo tu iz komšiluka. Mislim, domaće, sve domaće. A kako započeti dan u seoskom domaćinstvu bez čašice rakije? Ovde vas, verujte, čeka najbolja, tvrde naši domaćini. Ja sam počeo, pošto sam ja inženjer informatike i radim u Beogradu, međutim, moji početci se vezuju za rakiju. Ja sam napravio prvi sajt za rakiju koju su pekli moj otac i moj deda. I napravili smo jedan sajt davne, 2005-2006. Godine, kad sam ja imao 15 godina. I od tad je krenuo moj neki razvojni put. I od tad sve što radim vezujem za rakiju. Tako da smo ove godine napravili prvu rakijadu u Ljigu, koja je bila vrlo uspešna. I uvek se ponosimo dobrom domaćom rakijom odavde. Prvo, podneblje je izvrsno za rakiju od šljiva, znači prvenstveno od šljiva, ne drugih proizvoda. I Ljig i ovi krajevi ovde su nadaleko čuveni i poznati po dobroj domaćoj rakiji. Sorte su, znači, crvena ranka i ona požegača. Ranije je bila izvrsna na Mađarka, međutim ona je od bolesti šarke ovde ne uspeva, ali crvena ranka je, da kažem, ta koja je presudna za dobru domaću rakiju. Na veliko zadovoljstvo članovi naše ekipe nazdravili su sa domaćinima i zaista od srca pohvalili ovdašnju rakiju. Tako da znate, imate preporuku i od nas. Međutim, ne završavamo čašicom ljute priču. Naprotiv, upitali smo drage Sredojeviće šta gostima nude kada su smeštaj i ugođaj van objekta u pitanju, ali i ko su najčešće njihovi gosti. Pa mi u ponudi imamo 4 smeštajne jedinice, koje su 4, da kažem, spavaće sobe sa kupatilom, malom kuhinjicom, kablovskom televizijom, Wi-Fi-em i klima uređenje. Sa te 4 jedinice mogu biti i 2 apartmana, u zavisnosti od potrebe gostiju. Znači, da li je više ljudi ili manje ljudi, to se, znači, može korigovati i uklapati. Eto, znači, ili 4 sobe ili 2 apartmana. Imamo prelepo dvorište, mislim, bar tako svi gosti koji kažu oduševljeni su dvorištom, zato što je veliko, prostrano. Ljudi nisu sabijeni, tako da se mogu opustiti bilo gde. Od ove godine u ponudi i bazen smo napravili. Prelep tren dole sa uživanjem, sa pogledom na Avalu, Kosma i Bukulju. Imamo različite vrste gostiju. To je ono što i kada smo počeli da radimo, nismo bili svesni koliko smo mi zapravo na dobroj lokaciji. Prvenstveno smo počeli se baviti ovim turizmom zato što su nam Banja Vrujci blizu, na 4 km od nas. Međutim, ispostavilo se da veliki broj stranih gostiju, prvenstveno Rusi, Ukrajinci, Česi, Poljaci u tranzitu, putujući u Crnu Goru, svrate ovde da odmore, prenoće, doručkuju i nastave put dalje. I imamo goste koji, pošto smo takođe na dobroj geografskoj lokaciji, ljudi koji žele da posete, recimo, zapadnu Srbiju, ovo im je odlično mesto za bazu, jer smo blizu Divčibara, blizu Rajca, blizu Topole, Oplenca. Ovde ima i mnoštvo lepih malih manastira koji mogu da se obiđu, tako da je ovo odlična baza za smeštaj, a da ideš u posetu nekih krajeva koji su, eto, do sat vremena putovanja. Domaći gosti poslednjih godina sve više otkrivaju čari srpskog turizma i svim čulima uživaju u njima. Zato smo želeli da čujemo od gospođe Dušanke kakvi su pak utisci stranaca koji posete njeno imanje. Oni su prezadovoljni. Imamo tamo i knjigu utisaka, imaju što su pisali, po celu stranicu su ispisali. Ja to je na stranom, ja ne znam to da pročitam, ali... Znaš da su prezadovoljni? Znam da su prezadovoljni. Zato što su mi se ovako lično zahvalili.
i sigurni smo da je tako. Iskren osmeh nikada ne laže, ma kojim god jezikom gosti da govore. A kada treba nešto detaljnije objasniti, priznaje tu je aplikacija za prevođenje, pa svi uvek dobiju ono što im treba i vrate se nasmejani kući. Tu dobru atmosferu koja vlada kod Sredojevića primetile su i komšije, koje na početku nisu imale previše vere u razvoj turizma u njihovom selu, kroz osmeh nam reče gospodin Vukosav. Pa, prilično smo me sa podsmehom gledali kad smo ulazili u sve to. Međutim, mislim da sada, kad ljudi vide koliko ovde gostiju dolazi, pošto su naši komentari na Bookingu javno dostupni, možete da vidite naše ocene koje su zaista fenomenalne. Sve više me ovde sugrađana, meštana pita kako sam počeo, pa imao bi on neku staru kuću da preradi ili bi napravio od nečega nešto. Uglavnom da, evo sad smo ovde napravili puno entuzijasta koji žele da počnu da se bave turizmom i to mi je prvenstveno drago. Kako vreme prolazi, sigurni smo da će i drugi meštani ovog i okolnih sela slediti dobru praksu naših domaćina. A s obzirom na činjenicu da se naša reportaža bliži kraju, upitali smo Sredojeviće da li su oni očekivali ovakav uspeh i kako se osjećaju kada posmatraju kako se njihova porodična priča razvija. Ja sam bila prezadovoljna da su oni to rešili, deca, i da to se... da se to kao uredi, sredi, da se to počne. A nisam očekivala ni slučaj. Svi su otišli iz sela, ko će sada da dođe u selo? Međutim, ja sam prezadovoljna. Prezadovoljna sa gostima. Oni su stvarno, stvarno divni svi. I naši još dođu, pogotovo porodice sa decom, kad dođu, oni ne mogu da... Oni trče, od deca po ovoj livadi, ne zaustavljaju se. I baš zato našim dragim domaćinima želimo da nastave da rade sve kao i do sada, jer uspešnu praksu ne treba menjati. A vas gledaoci pozivamo da ih posetite, steknete prijatelje za ceo život i uživate u svim čarima koje ovaj kraj Srbije ima. Šta drugo reći sem, pakujte kofere i srećan put! I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.